Ovo je refleksija, prostor u kome se vraćam sebi. Tema današnje epizode je krenem da objašnjavam. Govorim o jednom trenutku kada sam sa jednom grupom ljudi podelila nešto lično. Nešto što je meni bilo važno. Iskreno i uz dvoumljenje, ali sa odlučnošću. I dogodilo se nešto što nisam očekivala. Nešto što me iznenadilo. Ono što sam ja podelila, što je za mene bilo važno, se pretvorilo u poređenje, u takmičenje, u ko može više ili bolje. I to sam osetila. I to je za mene bio drugačiji trenutak. Jer sam osetila potrebu da reagujem. Da objasnim. Da nisam to mislila. Da je suština bilo nešto drugo. Da nije stvar u formi, već u tome što sam ja podelila nešto što je za mene važno. Ali osetila sam da se moj glas ne čuje. I objasnila sam jednom. Baš to. Da je suština nešto drugo. I da shvatam da je tema osetljiva. I da može da se tumači na razne načine. Čak sam pokušala da okrenem na šalu. Međutim, s obzirom da je tema osetljiva, što je za mene bilo novo, značilo je da mnogo ljudi ima svoje mišljenje o njoj. I onda sam videla da razgovor kreće u nekom drugom smeru. Nikako u onom u kom sam ja želela. Tako da sam poželela da dodatno objasnim. Da popravim. Da promenim temu. Jer kreće da se razvija nešto što u meni budi nemir. Čak osjećaj da pobegnem. Da ne mogu više da gledam taj razgovor koji teče u grupi. Jer ponovo to nije ono što sam ja mislila. I u želji da ponovo objasnim, sam po prvi put uradila nešto drugo.
Samo sam ostala sa tim osjećajem. Tim neprijatnim osjećajem da nisam shvaćena. Da me nisu razumeli. Da nije bila to suština. I to je bilo sve. U tom prostoru smo ostali samo moj osjećaj i ja.